Dobro veče svima, dobrodošli u Gradsku biblioteku, u naš digitalni omladinski centar. Večeras ćemo vam predstaviti jednu zanimljivu antologiju priča pod nazivom Nijanse gladi. Zašto kažem da je interesantna? Iz nekoliko razloga. Zato što sadrži priče koje kombinuju elemente fantastike, horora, psihološke drame i čak nekih ljubavnih elemenata. A drugi razlog zašto je interesantna je što sadrži priče čak 25, čini mi se, autora, 32 autora, izvinjavam se, i radove 25 ilustratora. Više o knjizi će nam reći urednica Petra Rapajić, jer ova knjiga je deo svojevrsne trilogije koja sadrži knjige Nijanse vremena i Nijanse zla. Pa ću sada zamoliti Petru da nas uvede u priču. Ovde su i autori, i ilustratori, posle ćemo čuti i odlomke priča, tako da prepustite se. Petra, izvolite. Hvala, dobroveče svima. Hvala vam što ste svi došli. Tako sam sretna što vas sve ovdje vidim, što smo svi zajedno. Što se tiče same zbirki, svaka može da se čita posebno, svaka priča je sve za sebe, svaka knjiga je sve za sebe, svaki pisac je stvarao po svojoj želji, u svom žanru, šta god je želeo, samo smo temu dali mi kao urednici, Nešo i ja, sve ostalo je bilo na volju i piscima i ilustratorima. A recite, kako ste birali pisce? Da li su se sami javljali ili ste vi pozivali pisce? Mi smo ih pozivali. Vi ste? Kad smo počeli sa Nijansama zla, to mi zovemo projekat, a ne konkurs, tako nam je nekako mentalno lakše. Aha. Mislili smo, ako damo javni konkurs, da se niko neće javiti. Aha. I onda smo vukli za ruka pisce i pisci su došli. Ono što odlikuje ove Nijanse, Nijanse zla, je motiv gladi. Motiv gladi, da, hrane koji se proteže kroz sve priče. Zašto baš taj motiv? Tako su pisci odlučili. Uh-huh. Mi smo na početku imali temu Nijanse kuhinje ili Nijanse hrane. Uh-huh. I onda smo rekli, kad su došle priče i mi ih pročitali, da se više provlači motiv gladi nego bilo čega drugog, i onda su u stvari pisci sami dali naslov. To nije samo glad za hranom, nego i emotivna glad. Da, i za besmrtnošću, i za mladošću, i za emocijama, za porodicom, za minulim vremenima, ima svega. Pisci, samo spomenut ćemo neke od njih, tu su i najeminentniji Goran Skrobonja, iz tog žanra, Dejan Stojiljković, Aleksandar Tešić, da, novosadski autori Verica Žugić, koja je večera sa nama, Tamara Đenadić, beogradski autori, autori iz Republike Srpske, jel tako? Da, ima ih dosta iz Niša, neko je primetio skoro da je najviše video autora iz Niša. Uh-huh. Što je vrlo zanimljivo, uopšte nismo obraćali pažnju odakle. da, to je bilo. Večeras sa nama je i gospođica Magdalena Budimski, ona je ilustratorka, grafički dizajner, je li tako? Tako je, dobro večer. Je li ovo prvo ovako vaše iskustvo? Jeste. I kakvi su utisci? Pa nervozna sam malo, za početak to. A ne, mislila sam da ilustrujete... Vi ste grafička dizajnerka. Prvi put da ilustrujete priče. A ne. Nije prvi put. Nije. Da. Bavim se freelansovanjem već godinama unazad, tako da ilustrujem redovno. A da. Dizajn mi je redovan posao. Da. Tako da nije ništa... Koliko su ove priče bile inspirativne za ilustracije? Pa jesu inspirativne, su izuzetno, da, zato što i svaka je na svoj način i svaki pisac ima neki svoj stil, jel? Da. Tako da, kao i vi kad čitate, tako i ja kad crtam, zamišljam sve u glavi i samo što... Imate slike, koje ste priče vi ilustrovali iz ove zbirke? To je bila Dim priča. Uh-huh. Ko je napisao, ko je autor? Aleksandar Stanković iz Niša. Sad ovde su sa nama i autori, pa ću ja zamoliti, zapravo pročitat ćemo biografije svakoga od vas, biobibliografije, one se nalaze u knjizi, je li tako?
I za svake priče. Sad sa nama je gospodin Tihomir Jovanović, pa sada ćemo, eto, početi. A vi možete da se pripremite za neki odlomak dok ja pročitam. Ma ne, mislim, čitanje odlomaka, mislim, to ne, baš nešto ne volim. Ovaj, ali... Recept iz prošlosti, strana 43. Ovako. I za svake priče, je li tako? Ja sam još spreman. No? Da, dobro. Tihomir Jovanović je rođen 1955. godine u Osipaonici. Priče su mu objavljivane u časopisima Sirius, Galaksija, Orbi, Signali, Kikinske novine, Naši tragovi, Omaja, Supernova, Argus Books, sada ih ne navodim sve. Objavio je autorske zbirke priča Palisade i čadori, Bakamandini krugovi, Agencija 51 i Lun i kraljevi ponoći, 27 života, Bakamandini multiverzumi. On je sekretar udruženja građana fanovi naučne fantastike i urednik antologije naučne fantastike, fantazija i horora. Koja se zove Regija fantastika. Jeste, Regija fantastika. E pa sad da vidimo vaše iskustvo, saradnje sa Petrom i onda da čujemo i jedan odlomak. Po vašem izboru. Pa dobro, ja sam, kao što Petra reče, jedan od autora koji je pozvan za prvu zbirku koja je bila tako da kažem inspirativna, to su bile Nijanse zla. Početna ideja je bila, koliko se ja sećam, da se piše po nekom junaku kojega pisac izabere, međutim dosta autora ipak pisalo neke priče nevezano za neke vezane književne ili stripovske junake. Moja priča bila vezana za jednog strip junaka, to nije bitno sad ove priče, a sad više pričamo o Nijancama vremena, koja je treća knjiga tu, i moja priča se zove, znači, Recept iz prošlosti. Kad se čita ta priča, pa prvo bi moglo da se pomisli da je priča zalutala, jer je više odgovara možda nijansama vremena, zato što se radi putovanje kroz vreme. Međutim, obično na kraju sledi taj preokret, odnosno kako to zovu stručno punchline, gde se priča preokreće i dolazi se do toga da ipak ova priča ogladi. Sad ja, radi se, to ću da kažem samo ukratko, da ne otkrivam radnju priče, da se radi o jednom svojevrsnom, da kažem, nastavku romana Herberta Georgea Wellsa Vremeplov i o morlocima koji dolaze u prošlost sa Vremeplovom koji su oteli od tog Vremeplovca. I to je to, a dalje dalje će se... Možda i da ko čujemo. Ko bude pročitao, on će da vidio čemu. A mislim, većina ih ode možda već i pročitali, bar dobar deo. E, pa da bi zainteresovali oni koji nisu, da čujemo jedan kratak pasus. Kako da kažem, ja kad pišem, kažu da moj stil je prepoznatljiv, a ja kad pišem priče, ja, pošto volim stripove i radio sam i par nekih scenarija za stripove, onda ja više to nekako pišem stripovski, više, znači, u slikama, nego u nekim drugim, da kažem, psihološkim delovima, tako da ću da probam da nađem nešto. Pa dobro, ajde, ovako, ne znam, ja sada sad dolazimo od jednog dela kada jedan od morloka dolazi u tu neku zgradu gde je živo taj vremeplovac i, kažemo, zatim je otišao u radnu sobu, a nije znao da se to tako zove, ali u toj prostoriji nije bilo ležaja, samo orman, stolici, sto, i na stolu neka sprava sa tipkama. Nije se usudio da dodirne neku tipku, ne znajući kakav bi efekat to imalo, ali pored te sprave ležao je papir. Uzeo ga je i koliko je razaznao, to je ono što je tražio, pa je došao u ovo i staro vreme. Sad ga treba uništiti ili će u protivnom biti uništena budućnost čiji je on deo. Ne bi, mislim da je dovoljno. Inače, jednom prilikom tako, kad sam na jednoj promociji trebao da pročitam jednu svoju priču, ja sam rekao da ću pročitati sam kraj. Mislim, čitoci su očekivali da će da pročitam kraj, ja sam rekao tačka.
Pa znate kako, meni kažu da ja nisam prisustvovala, moram priznati, na promocijama u nekim velikim evropskim gradovima, da su zapravo promocije javna čitanja. Da autor dođe i pola sata, sat vremena samo čita. A dobro, to radi uglavnom profesor Živković. Mi ne. Da, pa da, pa kažem na tim u velikim evropskim gradovima. Sad kažem, nisam prisustvovala, ali kažu da je to više neki čas javnog čitanja nego... Sa nama večeras je i Verica Žugić, ona je novosadska autorka. Do sada je objavila, čini mi se, 3 romana, je li tako? 3. Pa, kako, ja znam za 3, ali... Da, a međuvremeno je bilo kao 5, a mene to malo i sramota, znaš, Veko, da kažeš. Što? Što bi rekao Boban, šta, ti si objavila roman? Kao, koliko si objavila? Kažem, ćuti, bre, znaš, Petra govori kao, pa 5. Znaš, objavila sam, ali to je mali tiraž. Aha, znaš, ono, 100 primjeraka, tako da ja to podelim mojima, ono je moja ekipa, moja rodbina, moja podrška, moj brat, sestra, a sad kao da je sad bitno, ali oni me jedini podržavaju u pisanju, Žugić manje. I, ovaj, i tako prijateljima, ko želi da pročita, mislila sam da i nije, nema prostora za neki veći tiraž, jer stvarno je velika produkcija. Ja ne znam skoro čoveka u današnje vreme ko nije nešto napisao, objavio. Pa neko, ja sad ću tebe da pitam, jesi li ti umeđu vremenu, kako nisam kafenisala objavila. Ja se iskreno bojim da pišem. Bojim se jer mislim da ne bi bilo dostojno i upravo i pa zameram, da. Evo sad možda malo kad smo otvorili, to ja zameram da ljudi više pišu nego što čitaju. Jeste, jer pored današnjih pisaca kao što su ajde Kuci, Uelbek, mene bi bilo sramota da pišem, iskreno, stvarno. Ja sam možda oštra, preoštra. Jeste. Ja se slažem ako je to nekome hobi i drago mi je što si ti ostala skromna i što ističeš da je to više neki tvoj hobi, neko zadovoljstvo, nego ljudi napišu neku vrlo, vrlo sumnjivo književnog kvaliteta zbirku, priče ili poezije, sebe nazivaju piscima. Što mislim nekako... mislim da je to Freud rekao, prvi znak gluposti je odsustvo stida. Jeste, jeste, svega ima, ima baš i velika produkcija, jest. Mnogo ljudi piše, svašta ja, ima. To je sramotno, ja jer kažem, zakoču. Pored pisaca kao što su, ajde sad da ne navodim sve, pa i naše, ajde, da se ne ogrešimo, Vlade Matijevića recimo, ili sad da ne navodim sve, Vlade Kecmanovića, ili da ja sad nešto pišem, bilo bi me sramota. Mislim da to što bih ja napisala ne bi bilo na tom nivou i onda da. Čemu? Da, pa dobro, postavi se, znaš, ono kao, ne moram ja pisati, znaš, ono, kažeš Andrić, Selimović ili bilo šta. Ma da, ono, znaš, nisi kao, ni na savremene psihu, autore. Pišeš prijati to, nekad je ono, nisi ni siguran kad ti drugi pohvale, da li je to iskrena pohvala ili tvoj, tako znaš, je, ono, stalno ide, je. Prijatelji će ti reći to je odlično, a u principu, da li će neko stvarno smatrati ili će reći, ja ovo ništa ne valja ili već kako, znaš, to je negde... Ali da. U principu ti se trudiš da si zadovoljan onim što pa si napisao. Pa tako je, da tebi to, prija i da... I da je to nešto bolje nego možda prethodno. Zato mi je da. Drago, kažem, što si ti ostala skromna i što... E, pa znaš, ako moja priča se zove, sa rečima moraš biti oprezan. Tako je, a to je tako ono definitivno. Jer na neki način, pa sad ovo nije suština ove priče koju sam napisala, ali generalno, ja nisam... sad kako spisateljica novosadska, to kad stave, meni u početku bilo užasno sramota, ono nešto sam se stidala, pa dobro, nisam baš spisateljica, znaš, dobro, meni je to hobi, pa se ono okre, napisala, tako da sad jesi. Da, pa sad šta da radimo, znaš, ali generalno u principu, evo kao naziv priče i sve, jeste to da kao što recimo bokser mora paziti izuzetno koga će udariti, jer neko ima ono zabranu da je oružje pesnice. Da. U principu ljudi koji barataju rečima isto i takako moraju paziti šta govore. Tu su razne manipulacije moguće, kao što su koriste političari maksimalno, ono kažemo čovjek izuzetno elokventan, ili recimo ljudi koji kad slušaš ih i pričaju o nečemu, dok ti ne znaš dobro tu materiju, tebi to deluje fenomenalno, čovjek ti deluje kao genije. A u principu ako se sam baviš time, vidiš da se ovaj nalupe to, da nema šta nije rekao, ali svi gledaju trepću i misle da je to zaista genijalno. Sad ova priča se ne bavi time moje, ali stvarno ono, kad kažeš pisac... Sad već vidim da ti ideš u pravcu fantastike. Yes. I tvoj prethodni, barem one koje sam ja čitala, tvoja prethodna dela, sadrže elemente nadrealnog, nadprirodnog. Da. Priču ilustrovala tvoja ćerka Dunja. Jeste. Tu je sa nama, pozdrav za Dunju.
Morala sam da je zamolim da bi nacrta i to sam joj rekla, Dunja, moraš crtati jednu mačku, pa je onda ona nacrtala jednu mačku koja se uopšte nije uklapala u moju priču. Rekla sam, moram da pročitam ti, Dunja, da bi ti pričala. Onda je ona treptala, pošto nisu baš zadovoljni ni sa lektirama, ne da im čitam nešto što sam ja napisala. Ali sjajna je, Dunja je sjajna ilustratorka. Vidim, možda Magdalena će bolje da oceni, ali dobro, to je stručnije, da. Kompetentnije. Da. E, pa Verice, možda ti sad izaberi šta ćemo da čujemo, koji odlomak. Pa baš kažem, Da zaintrigiramo čitaoce. Dok je Tihomir čitao, ja sam gledam kao da bacim pogled šta bi ja mogla šta da pročitam. Šta bi ti mogla, jeste. Da, svi su bez struka, kuka i vrata, ogromna, loptasta, da poželiš da je zakotrljaš i vidiš gde će se zaustaviti. Jedino je Mara, obrati pažnju, žile Mara. Jedino je Mara u celoj familiji bila mršava. U porodici Bundeva jedini šljivotres. Možda nije baš najbolji opis, ali ja volim plastično da objasnim kako stvari stoje. Meni su bundeve iskreno primamljivije, ako treba još nešto da dodam, ali ukus se ne ulazi. Pokušavali su se sete, neka babina sestra bila je visoka. A da li mršava? Pa, tako su pričali. Kuvanje joj nije išlo, ali mešanje da. Odličan ručni zglob. Mutila je bolje od miksera. Sa 16 godina umela je već da zamuti i mozak svakog muškarca u ulici. Eto, to je jedan odlomak. A ja sam od onih što su promašili temu, budući da je Petra rekla da su to nijanse kuvanja, ja sam napisala priču o kuvanju, ali ovde su neke kremice za lice ili nešto, nije baš gladi da bi mogle da se pojedu. Ja kažem, Petra, je li ono bilo da su ovo nijanse kuvanja? Kaže, Petra, jeste, bile su zacrtane kao nijanse kuvanja, ali posle prenamenili da su nijanse gladi. Ja kažem, dobro, ja sam od onih đaka što su promašili temu, pobišao da bi u keca, ali ajde. Da, glad za hranom. Da, hvala Verice. Hvala tebi, Veko, puno što si nas okupila ovde i organizovala ovo. Naš gost večeras, gost Gradske biblioteke i Srđan Gombar, rođen u Sremskoj Mitrovici, diplomirao engleski jezik i književnost na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Ljubav prema klasičnoj književnosti i naučnoj fantastici razvio još u najranijem detinjstvu. Među omiljene pisce ubraja Markesa, Barnesa, Čehova, Herberta i Martina. Njegove priče se nalaze i u nijansama vremena i nijansama zla. Pa Srđane, evo, možda da nam kažeš ukratko i ti tvoje iskustvo saradnje sa Petrom i u ovoj antologiji. A možeš i u prethodne dve, pošto se tvoje priče nalaze u prethodne dve. Da, pa u suštini meni je pisanje najlakši deo celog posla i znam da je Robert Kiyosaki jednom prilikom izjavio kako savjetovao je svoje prijateljici koja je bila pisac da bi trebalo da upiše kurs prodaje. I ona kad ga je pitala iz kog razloga kurs prodaje, on je okrenuo knjigu na poslednju stranu i rekao, vidiš, ovde piše best selling, ne best writing autor. E sad, meni u suštini pisanje je najlakši deo, ovo što Nešo i Petra rade je za mene naučna fantastika. I stvarno hvala im na tome što su to sve organizovali i privilegovan sam, što sam se uopšte našao na toj listi tih pisaca koji su ušli u te antologije. A druga stvar, zato što ja sam iz Laćarka, blizu Sremske Mitrovice. A Sremska Mitrovica je u našoj, ja mislim, književnosti sad trenutno jako specifična kao grad koji ima u suštini više objavljenih pisaca nego što ima pismenih. I bila bi To je što smo pričali, da. I bila bi stvarno grota da nisam i ja nešto objavio. Ne bi smio da izađem iz kuće otprilike. Tako da u suštini, eto, krenuo sam u te prve zbirke nijanse zla. Ta tema mi je izuzetno interesantna, bila izuzetno interesantna, jako mi je legla. Sa filozofskog stanovišta. Da, sa filozofskog stanovišta i o tome kako ljudi uglavnom koji čine ta neka ljudi uglavnom koji čine najgore zločine ikada su ubeđeni da rade nešto, ako ne dobro, onda da rade nešto što vodi ka nekom dobrom ishodu ili savršenom krajnjem cilju. Ka boljitku civilizaciji, civilizacijskom nekom pomaku. Da, da, definitivno. U narednoj zbirci sam pisao priču o
naredna zbirka bavila se putovanjem kroz vreme i u narodnoj zbirci sam se bavio pričom koja je putovanje u sećanja. To kako stvari, kakve smo mi upamtili, zapravo nisu onaka kakve su se odigrale. I u ovoj poslednjoj Nijanse gladi pisao sam o... Jedna jako zanimljiva rečenica koju sam čuo od sestre moje bake koja je izjavila da bi joj život bio savršen da nema jela i spavanja. Što mi je bilo šok, ono, kao klinicu u tom trenutku, ono, da postoji neko ko ne voli da jede i da spava, ali ono, za svakoga je to drugačije. Ne postoji ni jedna jedina stvar, ono, oko koje bi se svi ljudi složili. Ona je mislila da gubi vreme. Da, neverovatno, da. Kaže, postoje dve vrste ljudi, oni koji žive da bi jeli i oni koji jedu da bi preživeli. Da. Tako da, u ovoj priči bavim se jednim čovekom koji je kao jako mlad dobio proročanstvo da će mu hrana doći glave. I onda iz tog razloga postao opsednut. Nije znao na koji način, znao je, bio se ubeđen da će se to dogoditi, ali nije imao pojma na koji način i onda je opsednut svime što je vezano za hranu. Zna apsolutno sve alergije, svaki način na koji bilo koja vrsta hrane može da te ono, usmrti. Čovjek koji živi u toj obsesiji. Tako da, evo, te nađem. E, hvala puno. Zvuči zanimljivo. Da. Ti si imao vremena da se setiš, ja sam bio pozitiv. Da. Još sam vas ja sa onim brzim dohvatanjem knjige, dodatno. Kaže, sedeo je za stolom, seckao plećku na izuzetno sitne komadiće, koje bi minutima žvakao pre gutanja. Prilozi ili pića nisu dolazili u obzir. Prema predanju, Sofokla se ugušio semenom grožđa u čaši vina. Zabudo je negde pročitao da se ugušio zrnom graška ili komadom pečurke. Oba je izbjegavao. Statistike kažu da se ljudi najčešće guše šargarepama, jabukama, kokicama i orašastim plodovima. Ovo poslednje je takođe predstavljalo i rizik od alergije, koju Mitar do duše nije imao, ali nije bilo bez presedana da je neko razvije kasnije u životu. Sve ove statistike znao je na pamet. Hvala Srđane. Autorka priče Primarni neprijatelj je Stanislava Šakota. Ona je rođena u Sarajevu. Po zanimanju je mašinski tehničar, volonterka u nevladinim i humanitarnim organizacijama, blogerka. Njene priče nisu sve autobiografske, ali su se sigurno nekada nekome desile. Jesu, sve što se nama desilo sigurno jeste i nekom drugom. To nije samo statistika. Živi i radi u Bratuncu. Objavila je roman Ekskurzija i zbirku priča Kad se slegne prašina. E, pa Stanislava, vi ste večeras iz Bratunca došli. Da. E, dobrodošli. Hvala vama na ovoj organizaciji. Zaista mi je zadovoljstvo da budem ovde sa vama, a posebno mi je čast da budem dio ove ekipe, da budem sa autorima Nijansi. Vaša priča se nalazi samo u ovim nijansama. Ne. Nijansama od početka. Možete li nam nešto reći o prethodnim pričama? Pa recimo pa da se u prvoj zbirci Nijanse zla uopšte nisam snašla, tako da je moj zločinac bio Don Juan, ako se njegova djela uopšte mogu smatrati zlim, ali eto nekako nisam znala o čemu da pišem, a Google mi je uporno izbacivao njega kao potencijalnu metu, tako da sam se onda posvetila pisanju. Dobro, interesantno. Pa, u suštini, to su nijanse. Svako je imao nešto drugo na umu, tako da nije ništa bez razloga. Druga priča u nijansama vremena, pa ona je uglavnom o tome koliko malo posvećujemo vremena sebi, svojoj edukaciji, svom usavršavanju, a koliko tehnologija sve više uzima maha i upravlja našim životima. Tako da to je vezano za nijanse vremena. Nijanse gladi, priča o nijansama gladi je posebno, ona se odnosi na sve naše želje, sve ono što želimo, pa nam se ostvari, pa možda nije trebalo da se ostvari, možda je bolje bilo da nismo ne željeli, da je bilo neispunjeno ili da smo do kraja života samo željeli, tako da ona je posvećena onoj narodnoj, ne daj Bože da se želja ostvare. E tako. Pa možemo čuti sada odlomak. Morat ćemo. Znala sam da ćeš doći, bila sam sigurna. Onako kako sam ja ponekad siguran da si ti ja. Djevojka iznenađeno stade i na trenutak zarobi sjaj mjeseca u svojim zjenicama. Ne znaš šta pričaš. Ne znam ni ja,
ali previše je vremena prošlo od kako smo se prvi put sreli. Više od 200 susreta, više od 200 noći punog mjeseca. Ništa se nije promijenilo. Ni ti, ni ja, ni mjesec, ni rijeka. Uvijek isto mjesto, isti san. Nemoguće je da je život samo ono što sanjaš. Bolno i poražavajuće je da sanjaš samo ono što želiš. Šta želiš ti, upita ga polako mu se približavajući. Ja samo hoću da budem ti. Hvala Stanislava. Autor priče Peta dama je Bojan Brnjoš. On nam dolazi iz Zrenjanina. Diplomirao je na Ekonomskom fakultetu u Subotici. Objavljivao je do sada priče u nekoliko zbirki. Tako da, evo sad da... Pa i u ove prethodne dve, Nijanse vremena i tako Nijanse je, zla. Tako je. Eto, imao sam tu sreću da sam isto kao i većina ovde od početka u antologiji Nijansi. Da. Tako da, eto, sa prvom zbirkom i sa drugom i sa trećom, jako interesantno to putovanje, svako je drugačije na svoj način. A jedna od stvari, eto, koja me inspirisala da u ovoj poslednjoj zbirci Nijansi, znači Nijanse gladi, okrenem se malo više hororu, to je nešino odbrojavanje u nekom našem internom, zajedničkom dogovaranju, gde je ova priča stigla, ja mislim, jedno 10 sati pre krajnjeg roka. Deadline. Da, upravo. Inače, to. Drugi urednik je, evo, izostavili smo da spomenimo, Nešo Popović, je li tako? On je drugi urednik, pored Petre. Da. I sad u Irskoj. Ne može nam pomoći. U Irskoj, pa dobro, nije mu loše. Verovatno pada kiša, ali ne. Uživa. Bojan će nam također pročitati. Tako, evo sad samo da vidimo otprilike šta. Eto, da napomenem otprilike o čemu se radi u toj priči. Da nas uvedete malo. O dva brata koja... moraju da istraže neke tajne iz svoje prošlosti da bi odgonetnuli šta će biti sa njima i sa familijom. Sada smo gledali u napušteni, oronuli kazino, čiji su krovove nekada grlila neonska svetla i blješteće reklame, a sada su se nazirali kroz ponik i zalutali dodir mesečine. Mesec blizu zenitu sjao je neobično živo nad iskrivljenim krovovima, pretvarajući mesto na kome stojimo u tamni ponor. Kineski kvart se nastavljaju iza samo kazina i nekim čudom uspevaju da unese život u pust deo grada. Nekadašnje svratište greha danas je bilo mesto za lutalice i kurve. Na neki način nije se mnogo promenilo. Nema na čemu. Večeras je naša gošća i Nataša Milić, autorka priče Žeć. Ona je rođena... u Beogradu, pravnica je, autorka je zbirke priča Zaustavljeni sat, koja je objavio Poetikum iz Kraljeva. Također njene pesme i priče, uglavnom iz oblasti fantastike, objavljivala u mnogim zajedničkim zbirkama i časopisima. Osvojila i prvu nagradu na konkursu Banjalučke specijalne biblioteke za kratku priču, a 2022. prvu nagradu Udruženja nezavisnih pisaca Srbije i uredništva Biblioteke Vertikale za kratku priču. Dobro večer. Nataša, dobro nam došli. Hvala vam na pozivu, hvala svima što ste se odazvali ovako velikom broju, baš mi je drago. Da. Pa možda da čujemo nešto o vašoj priči Žeć. Šta je tu dominantan motiv? E, pa ja sam bila od onih srećnika koji pišu u poslednjem trenutku, tako da dok se kuvala tema, nisam učestvovala i izbegla sam to da se zbunim i da pogrešno shvatim. Pa sam na kraju, već kad smo bili u onoj fazi da je glad u ovom slučaju, može biti bilo koja glad, bilo koja neumerenost, prekomernost. Tako je. Ne samo glad za hranom. Odlučila pišem o žeđi. Moja priča se i zove Žeđ. U pitanju je jedna naizgled prozaična žeđ, a u stvari, bar ja sam tako shvatila temu, potreba za hranom, pićem, snom, ljubavlju je nešto što treba ljudskom biću za opstanak. To je i elementarna potreba. Ali u zadovoljavanju te potrebe preko nje uvek postoji ono što je viška. Uh-huh. E, ja sam se bavila tim delom. Uh-huh. Onim što je preko mere, što je nepotrebno, što počinje nas ubija. Uh-huh. E, ta vrsta žeđi u mojoj priči. A sad prisutna. Čujemo da pročitam odmah. Ja ću ovako biti jednostavna i krenut ću od početka.
Boli, boli, boli. Steže me od potiljka ka temenu i sitno ujeda ispod levog oka. Neću više da pijem ovoliko. Nikako pomešano. Preskočit ću likera i takozvane koktele. Ma sva šarena pića što imaju plemenit višeslojni ukus dok me nakon nekoliko čaša ne pretvore u svinju nad valovom slatke alkoholne splačine. Kod nas to zovu zemljotres. Iskezio mi se pijanac sa leve strane. Gde? Daleko. Stezao je naslon barske stolice, ali mu se uprkos nastojanju da bude postojan u stvarnosti, mutno lice razlilo predamnom, pljusnulo na pod i oteklo u neki od slivnika sveta iz kog je izronio. Pravi alkos, gadan tip. Neću dozvoliti da postanem takva. Neću više da pijem. Tek po neko pivo, i to samo vikendom posle ručka. Čašu vina u specijalnim prilikama, šampanjac recimo. Ko se još propio od skupog alkohola? I neću vala lokati u čumezima, makar ostala trezna do kraja svojih dana. Naravno, moja junakinja nije ostala trezna do kraja svojih dana. Hvala, Nataša. Nastavit ćemo naravno razgovor. Goran Skrobonja je najavljen večeras, nažalost nije sprečen da dođe, nije mogao, a zato ću ja pročitati odlomak iz njegove priče da ne ostanemo dužni prisutnima. Priča se zove Noćna smena. Rif i njegova dva pajtaša već su bili poprilično nacvrcani kada je ušla u Mega City bar. Vidiš li ti isto što i ja, upita Saj Rifa čuškajući ga laktom. Šta, gde, upita ovaj, okrenu glavu i zinu. Ma, neka me đavo nosi. Kao da ne primećuje poglede za prepašćenje i divljenje oko sebe, devojka je projezdila pored separeja punih polupijenih rudara i sasvim pijenih kurvi i nemarno se nalaktila na šank. Šanker je s mesta primeti i priđe joj i dalje brišući čašu mekom belom krpom. Od glasne muzike nisu mogli da čuju šta je poručila, ali momak je samo klimnuo glavom i posegnuo negde ispod, da bi trenutak kasnije natočio čašu svetlucave žute tečnosti koja je mogla da samo koja je mogla biti samo pravi krijumčareni viski. Au, majku mu, reče Clyde, Rifov drug pajtaš, koje meso, živa šteta. Što, upita ga Rif, trljajući dlanom višednevnu bradu. Misliš što je napumpana? Clyde samo nemo klimnu glavom, zureći u njena leđa, zadnjicu i noge. Ovako od pozadine najmanje se nije primećivalo. Ali iz profila, svetlucava tkanina njenog usko pripijenog kombinezona prekrivala je blago nabreknuti stomak trudnice. Šta misliš, koji je mesec? Upita Saj. Rif mu rukom pokaza da ćuti, zagledan u njenu bujnu riđu kosu. Ona podiže čašu, nakratko okrenu lice prema njiva i Rif je smeo da se zakune da mu je namignula. Sledećeg trenutka ispila je čašu na eks, malo se namrštila i stresla, a onda je spustila na šank, pozvavši šankera da ponovo sipa. Ja bi rekao da je negde četvrti. Znam kad je ona Lujeva drolja ostala u drugom stanju pa ga je ganjala da je ženi. Clyde je blago vrteo glavom. Isto je tako bila na pupela. Pa je li ga ubedila? Jok, odgovori Clyde Saju. Nije stigla. Stradaju u eksploziji planetoida gde je njegova ekipa montirala opremu za observatoriju. Saj uzdahnu i ugasi joint u pepeljari. He, šta, upita Rif prenuši se. Devojka za šankom više se nije okretala. Evo, to je samo deo, početak. E sada da opovrgnemo onu tezu da su pisci kao i svi umetnici sujetni, ja ću sada zamoliti sve vas, osim Petre koja je urednica, pa ne bi bilo možda korektno, da kaže koja je priča iz zbirke, pretpostavljam ste čitali priče drugih autora, ostavila najsnažniji utisak na vas. Možda od Bojana da krenemo ili sad neko... Petra, eto, oslobođena, da ne bi bilo korektno kao urednica da se izjašnjava, ali... Nije zato što je sada ovde, ali Natašina, svi, priča mi se stvarno jako dopala. Zbog čega? I ostavila utisak. Da. Pa, ne znam, ja volim neko tako pripovedanje kako Nataša ona je duhovita, piše. Rekla bih, je, jeste. Tako je, tako je. Ja sam u prvoj zbirci isto, da kažem... Da. Uzeo neku temu vezano za zlo, ali sam pisao kroz neku duhovitu materiju. Da. I uglavnom sviđa mi se tamo gde ima preokreta i gde se tako piše, tako da...
Ili ima, čini mi se, možda i... Ne bi da ništa otkrivamo. Ili ima neke gorke komedije, crne komedije, ili ima? Ima crne komedije, da, dobro. Rekla bih po nekom početku. Verice? Pa ja sam sad prelistala... Ne samo što su ovde sad svi autori, nije svi autori, već je nekoliko autora, ali generalno, znaš kako, malo sam si pribojavala da možeš to da upitaš. Nije sad što sad među prijateljima ili poznanicima ili ljudima sa fejsa treba prijateljima sa fejsa da sad jednog izdvojiš ili jednu priču. Možete i nekoliko, ne morate jednog. Da, sad i sve, ali jako je interesantno sad koliko sam i ja subjektivna ovakve baš priče, antologije, gde nije jedan autor i gde ti otprilike često na fejsu ono volim da prepoznam, da li ću prepoznati ako je neka prijateljica napisala pesmu. I mnogo se obradujem kad baš vidim da recimo, ili čak kad je suprotno od onoga što sam navikla, pa kao, sad je pisala, ne znam, jednu vrstu poezije, sad je skroz u nekom drugom fazonu i onda kad sledeći put pročitam i prepoznam da je to njen stil, baš se obradujem nekako. Volim kad čitam i prepoznam nekoga pisca. Prepoznajete stil. Da, taj stil. I sad ovde je jako interesantno, meni interesantno, ili ono što jedva čekamo kad izađe zbirka, pa da sad malo prelistamo da vidimo kakve su priče i šta, koliko je neko isti, koliko je neko drugačiji. Kad jedan pisac piše, sve su priče negde slične, ja bih možda udavila sa mačkama, nešto mi je tad krenula me mačke i sad u svakoj priči moram da ubacim mačku. I sad kad bi neko krenuo da čita, pa u svakoj priči mačka, dodijalo bi mu posle pete priče, nije svaku fazonu istom. Ali ovde je baš interesantno što toliko tema i različitih, evo, 32 pjesca i priče su i kratke, i u poslednje vreme ljudi imaju i manje vremena, pa možda više i prija pročitati, nadam se, dobru priču, nego upustiti se... Sve su popularnije knjige priča, da. Zbirke priča, da. Ja sam se tek skoro krenula da čitam priče, u principu nekako sam i počela sa romanom, iako i to kažu da je pogrešno, kad sam počela da pišem... To je najzahtevnija forma. Pa da, sad ono, možda treba prvo krenuti od priče, pa malo da radiš na svom stilu, na rečenici, na mnogim elementima, pa da tek onda se ohrabriš, da, ali eto tako, mislim, kad neko krene... šta reći, šta prvi raditi. Prvi mačići su vodu bacaju. A jeste, ono, u principu. E sad, ovde, kako god krenem neku priču, ona kao, jao, što je dobra, čekaj, moje uopšte ne valja, jao, bože, da nisam daš ono po protekciji nekoj prošla, uopšte mi se reći, kako je dobro, jao, kako je interesantno, pa što kaže ono, iznenada nekako, volim te isto preokrete, pa ti je interesantno. Pa onda sam pročitala Jastrebiće, braća Jastrebići koji uvek pišu zajedno i recimo, interesantno je kod njihovog i romana i sve, i uopšte kad neko piše, što sad sve popularnije u četiri ruke, pronaći koja rečenica je jedna, kao što je i Nešo i Petra su objavili tako roman. I uvek mi je bilo interesantno i najviše me to zanimalo da pronađem Petrine rečenice i Nešine rečenice. To mi je onako u celom romanu, ja samo tragam za čije su koje rečenice. Sad ja opet krenula da udavim što kaže Žugić, ja ništa ne znam kratko da kažem. Meni se mnogo svidala Petrina, recimo, priča, zato što je, nema veze što smo i prijateljice i sve, zato što je Petra je farmaceut, a recimo ove pilule ovde vrlo su onako intrigante. Ja kažem, bože, kakvi će to biti farmaceuti kad nam krenu svašta da uvaljuju, i ovako se svi ljudi, svi ovako govore, te truju nas sa neba, te avionima nas zaprašuju, te ko zna šta vakcinišu nas, kakve pilule uzimamo. Kakve teorije. Da. Svakakve teorije zavere, ali uglavnom kreću od farmacije, tako da je njena priča baš po tom pitanju. Kako se zove, farmakološka mafija, je li to? Da, tako da je to meni baš jako interesantno bilo. Onda Natašina priča mi isto bila, ona tema alkohola, nešto, onako mi je baš interesantna. Natašina zapojena, da. Jastrebići su isto tu, meni se mnogo svidela. Anina priča mi je isto lepa i ona mi nekako skroz je drugačija pomalo od ostalih, hibiskus i taj čaj i skroz, nije možda ne najviše, ali dosta mi je odudara od drugih priča i baš sam uživala u njenom čitanju. Nešina Slaninica mi je isto jako dobra, on je duhovit čovek i interesant. Tako da zaista baš sad ne mogu reći jedna priča i sad da ne bih krenula da sad svačije ubacim, ali meni je zaista
skoro svaka priča ovde i draga i interesantna i volim tako. Znaš kako, prvo izaberem, što kaže ovaj, izaberem priče ljudi koje znam, da li sa fejse, onako što su oni. Onda kao krenem po naslovima, pa onda sam nešto gledala, još to je dobra ilustracija, čekaj da ovaj, moram pogledati kako je. Tako da možeš svako večer da čitaš i nemaš obavezu ono da li si pročitao, da li se sećaš onog od juče, ako od par dana nisi imao vremena, da li te tako da meni, trenutno sam baš u pričama, sad imam i od prijateljice sam dobila od Jasne Jeremić zbirku priča, tako da posebno, evo, vidimo i sam baš u pričama. I autorke nekako izdvojile su se, rumena, makedonska autorka. Jeste. I priče su sve, čini mi se, aktuelnije. Koliko su pre ljudi izbjegavali, roman je bio ipak najpopularniji format, sada čini mi se da priče sve više. Jeste, i meni se čini baš, ali u poslednje vreme. Ja stvarno nešto nisam čitala. Preuzimaju primat. Da. Nekoliko se, posebno kažem, autorki izdvojilo. Magdalena, ne znam da li je čitala druge priče ili samo ovu koju... Ja sam došla do knjige, tako da tek treba. Dobro, samo priču. Da. Deluje mi zanimljivo, tako da... Ništa, domaći zadatak, eto. Ovako, ja još jednu stvar, pre nego što kažem koja meni priča onako najviše prirasla srcu. Nijanse kao projekat su prilično napredovale u odnosu na prvu knjigu. Priče su sve bolje i bolje. Ja ne znam sad da li neko imao prilike osim sve nas. Sve kvalitetnije. Da, ili smo se mi kao autori izveštili, ili su urednici postali stroži, to ne mogu da kažem. Možda je jasnija i zamisao. Ali i recimo da je ova treća zbirka za sad po meni najbolja, ovako u celini gledano, u svakom smislu. Nećete se izvući, Nataša, morate navesti nekoliko. Navešću zašto sam izabrala. To možda nije najbolja priča, ima više zaista dobrih priča. Reći ću koje su meni onako, ali Vericinu priču bih izdvojila iz dva razloga, obrazložit ću to odmah. Bila prisutna tu ili ne, rekla bih isto. Ja volim fantastiku i veoma cenim kratku formu. Pisati u kratkoj formi nije lako. Sad to možda deluje kao nešto ovako vrlo pragmatično. Koristimo mnogo društvene mreže, lako je napisati nekoliko rečenica koje će da ostave utisak i da zadrže pažnju bilo kome. Međutim, napisati dobru kratku priču uopšte nije jednostavno. Ponekad je lakši roman napisati nego dobru kratku priču, tu je važna svaka reč, mora se obratiti... I zahteva se brza poenta. Mora se obratiti pažnje na svaki detalj, ništa ne može da bude suvišno. Pa kao što ljudi misle da je lako dobru pesmu napisati uopšte. Vericina priča ispunjava ta dva uslova, ona je kratka, ima moment neočekivanog. Ja čitam stalno kratke priče, retko ko može da me iznenadi, ovde sam se iznenadila na kraju. Obrtom. Tako je, a tu je i fantastika, naravno, fantastični moment. Eto, zato sam nju izdvojila, inače dopale su mi se još onako posebno priče Gorana Skrobonje koju ste počeli da čitate. Dopala mi se priča Ane Zlatkov koja je dugačka priča, po meni bi možda mogla biti kraća, ali ima izuzetnu emotivnost. Onako, dirnula me. To je dobra strana. Pa sad, ne znam, više ima ih još koje su bile onako baš Aleksandra Tešića priča i tako. Eto. Sad teret izjašnjavanja prelazi na mog. Tako je. Na gospodin Tihomir, koji je zaista iskusni poznavalac fantastike, tako da... Pa dobro, ja... Ne znam da će biti strog sad, ali... Pa dobro, mislim, svi mi ovde volimo fantastiku manje više ili književnost. Da, ali vi ste baš poznavalac. Kusi su različiti, zbirka jeste zato napravljena da za svakoga ima po nešto. Za nekoga možda ima sve, ali ja sad ne znam tačno koga bih mogao da izdvojim, ali evo, kao što je Nataša rekla, meni isto, ja Gorana Skrobonju znam odavno i pratim njegovo pisanje i ova njegova priča ima stvarno ove elemente i fantastike i horora i ima taj jedan sasvim, što kažu, neočekivani obrt na kraju, kada oni su tu nešto klade, šta ja znam, i na kraju vidimo da to priča ide sasvim u drugom kraju nego što se očekivalo i to je kod njega što mi se sviđa.
Nažalost, Goran u poslednje vreme sve manje piše, pošto ima više obaveza oko prevođenja i neke druge stvari, tako da nema puno vremena i nadam se da će uspeti da sa Nešićem uradi još neku knjigu, kao što je ovaj njihov dublet. Razmišlja sad koliko će biti od toga, vidjet ćemo. Firentinski dublet. Da, da, to je firentinski dublet, ali znam da imaju u planu još nešto drugo da rade, ali sad ne znam ni oni da će to da urade, pa neću da spominjem. To je zamišljeno kao kvartet, znači da budu 4 knjige, ali to je već malo obimnije. Znači tu ima još jedan isto Goran, koga isto čije mi se priča sviđa, zato što on piše isto nekako stripovski, slikovito i ta priča se uklapa u njegov, mislim, radi se o Goranu Ćurčiću iz Zrenjanina, njegova priča se uklapa u taj neki njegov svet, njegovog romana Ratnik i Kudrava, koji je otprilike, ovo nije deo tog romana, ali je otprilike taj neki bajkoviti svet i malo nekog horora, to je, sad sam zaboravio kako se zove, nešto za Zlatara, nešto, ne se seti, nije bitno. To možemo videti. Ma dobro, to je to što bi ja imao da kažem, evo sad prebacujem štafetu. Hvala, jeste štafetu, Srđanu Bombaru. Pa u suštini, evo i treći poen za Natašu. Nataša. Uglavnom iz tri razloga. Prvo, odmah mi je naslov upao, odmah sam primetio naslov zato što tema nijanse gladi i naslov samo žeć. Kontrast, da, neverovatan i odmah privlači pažnju. Druga stvar, takođe jako volim kratke priče i generalno pišem jako kratko. Ja da sam još 15-20 sekundi čitao svoj odlomak, mislim da bi završio. A takođe, ovo će se zvučati malo banalno, ali jako volim kad neko zna dobro da piše iz prvog lica, jer ja prvi ne umem, tako da pomalo i zavidim, tako da sve čestitke. Nataša i Stanislava još. Ovako, ja prvo moram da priznam da ja ove nijanse gladi nisam pročitala. Pa, Stanislava! Kriva sam. Ali mogu da vam kažem, evo, u tim prethodnim nijansama, recimo, u Nijansa vremena najviše mi je Goranova priča, zaista. Goran Skrobolja. Goran Skrobolja. U Nijansama vremena i dodala bi tu i Natašu i možda iz Nijansi zla čak i Nešu, zato što čini mi se bio Gargamel u pitanju. To mi je bilo onako neobično. Tako da, pa zavisi sve i od čitaoca. Naravno. Zavisi od očekivanja i od afiniteta i od interesa. Sve to zavisi, sve je to individualno, ali priče su u svakom slučaju, svako će naći za sebe bar 5 do 10 priča koje će mu se dopasti. Kakve god da ima afinitete. Hvala. Sad Petru smo malo zapostavili, da se ne ogrešimo. Petra, recite nam šta dobra, ne mora samo priča, može i roman, iz oblasti fantastike ili naučne fantastike, ili ne mora samo naučne, mora da sadrži, šta je najvažnije da bi bila dobra? Dobro delo koje, da, šta je to kao čitalac možete, ne morate kao urednik. Ono što čitalac, ja kao čitalac volim da vidim. Šta je vama najvažnije kad čitate efektnu prvu rečenicu ili prvi pasus, nešto što će mi privući pažnju. Što će vas odmah uvući u... Da. Da, pa i meni je, da. I humor, da. Komediju kroz pisanje. Ne da je opisuje humorističnu scenu, nego da recimo provlači i sobstveni humor kroz svoj stil pisanja. Da. To se meni recimo sviđa. To i meni najvažnije, da me od početka povuče. Da. Radnja, atmosfera, ne samo radnja. Zato što ima ljudi koji neće da čitaju ako ih prva stranica ne uvuče. Da, pa ja najčešće isto. Možda ne baš prva, ali prvi 10 da. Sigurno. Da. Sad možda Nataša isto da kaže da njena priča je nekako čini mi se najubedljivija, jel? Najsnažniji utisak. A ja stvarno sam iznenađena, ne bih očekivala to. Nataša, šta vi možete da preporučite od savremenih pisaca fantastike? Kog autora možete da preporučite? Pa sad, teško mi je to pitanje. To kao kad me pitaju ko mi je omiljeni pisac. Ne morate, ko je neko koji u poslednje vreme ostavio neki najsnažniji utisak? Koga ste čitali pa ste pomislili, ovo je baš dobro, ovo je baš zanimljivo?
Ajde, čak ne mora ni fantastike, može. Pa, horora ili thriller ili... Evo, recimo horor, baš ću da navedem, zato što je to poslednje, ja inače nisam tako neki strastveni ljubitelj horora, volim da pročitam, ali nije mi omiljeni žanr, daleko od toga. Više sam sklona da izaberem nešto, da ću naći možda po neki element horora i ne više od toga, ali ova knjiga mi se mnogo dopala, u pitanju je japanski pisac Koji Suzuki, vama je možda poznat široj publici, da više ne, zahvaljujući Krugu, filmu Krug, koji su popularizovali Amerikanci. Ja sam pročitala prvu knjigu, Krug, naravno, i drugu, Spirala. E sad, naravno, tipična žanrovska knjiga, neki ljubitelj glavnog toka možda bi to nikad ni otvorio, ali me fasciniralo ako čisto tehničke, zanatske strane, majstorstvo, kako je napisana. Tu sam baš, jednostavnost je zgrovitost, imala sam utisak da vidim svojim očima ono što opisuje, bez suvišnih ukrasa, a opet i lepo rečeno. Tako da, eto, recimo, to je poslednja stvar. A sad, da ne biste stekli, ne znam, pogrešan utisak o mom ukusu. Ne, odličan je zaista preporuka, zadovoljna da. Slažem se sa vama, da. Eto, dobro, to je to. Evo, ja kao bibliotekar koji mnogo čita, slažem se, da, odlična je vaša preporuka. E sad, ne znam, što se tiče knjiga domaćih, tu već malo, mnogo ima onoga što mi se dopada, ne znam, prosto teško mi da se opredelim, da izaberem domaćeg pisca. Sad da ne kažem Pekić, da mi je omiljen, i to mi malo, mislim, to već spada u stariju generaciju, nije novi pisac. Goran Skrobonja je dobar pisac i što reče Tihomir, a ne toliko stara, živ je. Savremeni u svakom slučaju. Nije ni Tešić, da. I za njega zaista šteta što toliko, volela bih da više piše, manje da prevodi, ali šta se radi, mora se živeti. Mora da zaradi, da. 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 Eto. Hvala Nataša. A i za Tihomira vidimo da je sve popularnija epska fantastika i nekako čini mi se, ajde, to je sad neki moj utisak, da je pretekla u popularnosti naučnu fantastiku. Imate li vi takav utisak? Da se epska više pa čita? Pa jeste, znači... Da, možda zbog serija i Martina. Pa da, ove mlađe generacije više prate te serije koje idu kao što su po Martinu ili neke druge, tako da to prevlađuje, mada poslednje vreme počela da se budi neka klasična, tvrda naučna fantastika, ali ne u dovoljnoj meri. Šta je više po vašem ukusu? Pa ja volim i jedno i drugo, sad po meni, meni se Martin sviđa u početku prve dve, tri knjige dok nije poubio sve junake koje sam ja volao i onda sam prestao da ga čitam. To mnogi kažu, da. I onda, ali više volim recimo tih klasika da pročitam ovoga Elrika koji je pisao, kako se zove, Mike Murcock, on je malo drugačiji lik i drugačije čovjek piše nego što piše Martin. Tako da to on mi se više sviđa te, da kažem, te fantasy. Mislim da ne spominjem sad tamo Tolkiena i to je već toliko izvikano, mislim, nego ovako, mislim, ni Murcock nije nepoznat pisac, ali je malo zapostavljen. Da, nije tako u žiži kao Tolkien i kao... A Srđan, čini mi se, Srđan je istakao da mu je jedan od najdražih pisaca Julian Barnes. Zbog čega? I meni je, pa zato pitam. Ja sam... Interesantan mi je vaš izbor. Ja sam najviše razvio sklonost ka čitanju uz starijeg brata od ujaka, koji stvarno je pročitao jako puno, ima sjajan ukus i sve, samo što ima jednu malu manu, to je da ne veruje u žive pisce. I to ne samo da ne veruje u žive pisce, nego ne veruje ni u jednog pisa koji je mlađi od jedno 300-400 godina. I onda... Kako, ne veruje im? Slabo čita, znači isključivo klasična književnost. I onda sam, uglavnom, te kad sam krenuo na... pošto sam išao, studirao sam engleski jezik i književnost u Novom Sadu, ovde je jako puno akcenta na književnosti. Jako puno sam se upoznali sa engleskom književnosti i od autora koji su mi se najviše dopali, tu su bili Barnes i Ruždi. S tim što sam kod Ruždija primijetio da mi se neka njegova dela dopadaju jako, a neka uopšte, dok mi je Barnes jako ujednačen. I to je često, apsolutno kao da nema veze
šta je tema i o čemu se radi. Mm-hmm. Jednostavno, čitanje svakog stil njegovog... Stil njegov, stil je savršen. Savršen. Yes. Znači, svako njegov, čitanje njegovog dela me, za mene osjeća kao da sediš sa nekim jako interesantnim, jako inteligentnim i pričate o bilo čemu. Apsolutno nije bitno šta je tema. Ali to je jedan bibliotekar mi je rekao kad sam počela tek da radim. Vidjet ćeš, kaže, vremenom ti uopšte tema neće biti radnja, tema neće ti biti bitna, stil, atmosfera knjige, stil... To je ono što će te privući i zaista jeste tako. Da, to zapravo. To je za Barnesa karakterističan stil. To zaista ima osoben stil. Da, moj prvi susret sa Barnesom na... Susret sa Barnesom kada je trebalo da ga čitamo na fakultetu, to je bila jedina knjiga koju nisam pročitao iz celog predmeta. Mm. I veče pred ispit, bukvalno, ono, imao sam napad panike. Šta sad ako izvučem ovo jednu jedinu stvar koju nisam pročitao? Radili smo Flauberovog papagaja. Yes. I ovaj meni naslov prvo nije me privukao. Čuo sam o čemu se radi, ono, sinopsis nije me privukao ni najmanje. Međutim, ono, ta panika, ajde, rekao da uzmem bar malo da prelistam, da vidim o čemu se radi, čisto za svaki slučaj. I knjiga me uvuče prosto, mm-hmm. da, koja generalno, i ono što je, mislim, jako bitno za pisar, ta cijela knjiga se uglavnom bavi njegovom izrugivanju moderne književne kritike. Mm-hmm. Kritičarki koja je od cijelog Gospodara Mua pronašla da je Svinče, čije su naočare bile, da je on u stvari kratkovita, ne dalekovid, i onda mu je sočiva na naočarima su konkavna na nekom veksu i sad s tim nisu mogli da zapale vatru. Od cijele knjige to je jedina stvar koju imala da zameri. Ali je zamerila svakako. Da. Književni kritičari su ljudi koji nisu imali hrabrosti da postanu pisci, ali najlakše kritikovati. Uvek u svemu možemo pronaći. Da, također kaže da svaki pronađe svog pisca kog prisvoji, posveti mu ceo život i onda se prema njemu ponaša kao da je neka stara tetka ili strina koja treba da im ostaje neko ogromno nasljeđe, ne mogu da dočekaju samo da budu gotovi sa njima, a uvrede se jako kad neko drugi ono položi bilo kakvo pravo na njih, jer samo oni ih poznaju, samo oni ih znaju, oni su njihovi, mada ih ne vole stvarno. Jeste. A Stanislava, koje vi domaće pisce čitate u poslednje vreme i da su vam privukli pažnju i da ste poslednje pomislili. Poslednje vrijeme. Da. Najviše čitam početnike. Mm-hmm. Ljude koji izdaju prvu knjigu i nekako dođem do te njihove prve knjige. Jesi izdvojio neku? Pa ima ih. Mm-hmm. Ima ih. Ja sam imala tu da kažem nesreću da sam živjela u tom dobu godinu dana bez struje, mm-hmm. pa smo tako, nije bilo alternative i čitali smo. I mnogo ste čitali. Čitalo se knjiga dnevno i onda sam cijele te tomove čitala i nije mi više interesantno pronaći nešto dobro u knjizi koju svi hvale, koja zaista jeste dobra. Već knjiga koju ljudi izbjegavaju, a koja ima u sebi neki kvalitet. Jer ili koja se nije probila. Nije, prosto. Mislim, da. Recimo, od... Lalejska gora, Mihajlo Lalić, čini mi se da je upitan. Tu knjigu nikada neću zaboraviti jer niko nije htio da je pročita. Mm-hmm. Bukvalno. Svima je bila ono, jao, koje je ovo smor. Ali knjiga je divna. Knjiga je divna, knjiga govori o samoći, toliko toga je pisac ispričao o sebi, u sebi, sa sobom. Da, introspektivno tačno, je. Tačno. Da. Samo, evo i sada, ova posljednja koju sam završila prije par dana, Dejan Tiago Stanković, odakle sam bila, više nisam. Recimo, ta knjiga na početku čitanja bilo mi je, Bože, ovo kao da su novinski članci, kao da su blog postovi, kao, nije mi imalo smisla taj neki početak, a onda sam u stvari shvatila, to je srce jednog grada, to su likovi koji se sreću, prepliču, koji imaju ili nemaju ništa zajedničko, ali žive tu na jednoj geografskoj tački zajedno i njihovi životi su na neki način ukršteni. Hvala Stanislava. A za Bojana pitanje opet možda malo drugačije. Koji mladi autor je Bojane vašu pažnju privukao? Neko vaše generacije? Pa ajde da kažem, možda nije moja generacija,
starije malo, mada nisam ni ja Pa dobro, ali spadate u mlađe autore. Da, takođe se nalazi ovde u zbirci Mirnes Alispakić. Ima odličan prvenac Nis paukovu nit. Nedavno je reizdao u Bosni takođe svoj roman, tako da bi preporučio svakom da ga pročita. Baš svakom, znači fantastičan je u mnogo pogleda, i stilski, i atmosfera koju pominjete, i sama radnja je meni bila interesantna, tako da ja verujem da su ovde mnogi isto i pročitali, je li tako? Više verzije, da. I nekako je šteta što ne može da stigne više da piše. Ja ga nisam čitala, priznam, eto preporuka da ga pročitam. Da. Najiskrenija preporuka. Hvala Bojane. I za Vericu, pa polako ćemo privoditi. Za Vericu opet pitanje, mada ja ne volim to razvrstavanje ženski, muški autori, mislim to je besmisleno, ali eto nekako mi se nametnulo opet koji ženski autor Verice je na tebe ostavio utisak. Znam da mnogo čitaš i da pratiš savremenu književnost, član si one Delphi grupe i vidim tvoje komentare i da baš mnogo čitaš. Koji neki. A sad, koliko ima, ja se prosto iznenadim kad vidim koliko osobe brže čitaju od mene i kad objave one godišnje spiskove, ja do sad nisam ni upisivala šta sam pročitala tokom godine. Ali ja mnogo čitaš, to znam. Da, recimo ako je 40-50 knjiga godišnje, dosta ja i nisam da što si, ja ne znam ni da li pređem tu neku, taj neki broj. Autorka kojom sam ja prosto opčinjena je Olga Tokarčuk. Ja zaista obožavam Olgu, tako da malo se primaći njenom stilu, mene uvek nešto fascinira, mislim, pamtim vek i mene kad sam pročitala opčinju, ja sam ponovno kao preletela maltene knjigu i čekajući ono da vidim kako će biti do kraja, a onda sam rekla sad ću lagano, sad onako, sad meračim, sad baš onako istinski uživam i stvarno sam mnogo uživala. Je dobila Nobelovu iste godine kad i Handke, ali tako, jest, čini mi se da. Pa ja... Da, da. A recimo njega probala je zbog toga i zbog političkog konteksta, o njemu se više pričalo te godine, žao mi je, možda je ona malo ostala po stranija, nezasluženo. I ne znam koliko je Olga po stranija, mislim da je sve više ljudi koje ona oduševi i koje ona oduševljava i fenomenalna je. Da. Da. Jeste, čitana je. Ona je onako... Ali više se, kod nas se barem više pričalo, čini mi se i u nekim evropskim Handke, opet zbog tog društvenog konteksta političkog. Ali recimo ima pisaca za koje sam čula u knjiškim grupama, za koje ljudi možda i koji nisu na fejsu u nekim knjiškim grupama i nisu toliko čuli, recimo. I sad ti uzmeš od prijatelja da pročitaš knjigu, red je da kažeš neku reč kasnije o toj knjizi i uvek imaš taj strah da li će ti se knjiga zaista svideti. Često bude i da ti se zaista svidi. Recimo, prošle godine pročitala sam pred kraj Jadrankinu knjigu Olivera uči nemački. Ona jeste i dobila nagradu prošle godine, treće mesto Sova. I sad žena, njeni svi komentari... Jadranka, kako se preziva? Milenković. Aha, ne znam. Da, ali recimo ja nisam čitala od nje, ona i komentar joj bude dugačak i bilo koji često eseje objavljuje. Ja sam mislila da se ja tu neću pronaći. Prosto ono, želela sam da počnem da je čitam, dobila sam od nje knjigu i bojala sam se jako kakav će utisak ostaviti. Oduševila me, isto, roman Reka, prelepo mi je, toliko teče ceo taj njen rad, mislim, baš mi se... Hvala, evo, čula sam i ja nekoliko preporuka, pročitaću sigurno. Tako da ima zaista autora koji nisu možda, da kažemo, popularni, ali pišu zaista kvalitetno i imaju, znaš ono, kao razmišljaš, taj mi recept da napiš, sad svako od nas solidno piše, neko bolje, neko... Da, jasno. Sad kažeš neki recept, evo sad hoću da napravimo roman koji će se prodavati. Da li možda bude ljubavna tematika, šta ćemo ubaciti, nešto provokativno, da li nasilje, seks, bilo šta, i da napravimo bestseller. I sad, ja ne znam da li bi iko, možda bi i uspeo da napravi tako nešto vešt s rečenicama, ali to ne bi bilo ono što mi u principu volimo i da čitamo i
Što bi volimo da pišemo, a možda bi bilo vreme da si tako nešto proba. Pa dobro, nije to lako, tu ljudi misle da je bestseller, nije, tu potreban iskustvo i... Jest, da, svakakvih, svašta zamešati. Zanat i umeće, nije, mada to je često pocenjena literatura, koja možda nema književnu vrednost, ali sigurno da nije lako napisati. Nije, sigurno ni takav žanr nije ni malo. Dobar triler, ja volim trilere, zaista sigurno je komplikovano dobar triler koji ima i sociološku neku pozadinu. Moraš biti dobar zanatlija. Kao skandinavski krimići, pretpostavljam da je to majstorstvo. Da, dobar recept. E pa hvala vam, mi smo i snimali, tako da će biti emitovano na našem kanalu. Hvala svima vama, sada vas pozivam na druženje i razgovor sa ovde prisutnim autorima. Hvala vam svima.